I onda pitaš ljude što to tako. A oni slegnu ramenima i kažu, a jebi ga. Dobar dan, radni narode. Novi dan, nova šansa, nova nedelja da se nešto zaradi. Da se proba poštenim radom zaraditi za leba. Uz put da se odgovori na neka pitanja od strane ljudi koji nemaju dodirnih tačaka sa ovom dostavom, kako se plaća, kako se to funkcioniše, ali kako vreme bude odmicalo, kako se pitanja budu nizala od ljudi koji su recimo na Skelada kanalu, a ne znaju. Ja sam tu da odgovorim i da kroz taj neki proces donesem te informacije koje mogu biti bitne za vas i ono, biti vam na korist, mislim. Od ovog možda se ima korist ako se zasuku rukavi, realno. Hteo sam da kažem da je jedan od kolega pitao za kacigu. Nisam iz tog razloga uzeo, polovično koristim kacigu. Znači nekad da, nekad ne, zavisi. Danas i svih ovih prethodnih dana isto polovično jer ustajem u 5, teretana se otvara od 6, odradim trening, odem u saunu i nakon saune lije voda, znači bude baš pakao i bude mi mokra kosa, sav budem onako baš rovit i kad sednem, ovaj na elektro i kad krenem da vozim, šije vetar kao da singerica klince patikom u glavu, znači sa svih strana, ne bi da dobijem upalu mozga, ni upalu pluća, ni trudim se da se sačuvam maksimalno. To je jedan od razloga zašto nosim kacigu. Drugi razlog je zato što eto juče kad sam radio, gledao sam smrt u oči po ko zna koji put u toku dana, bar minimum 5 puta bude. I ponašam se kao da vozim Yamahu R1 i da sam 8 do 10 poteza unapred, znači da predvidim šta će da se dešava, jer prosto mora da se gleda, moramo da se čuvamo. Pritom, ko ima ovu torbu, zna šta ta torba donosi. Ako te druže nekad neko od dostavljača i se kao prošati kroz crveno, napraviti neko sranje, nemoj brate, molim te da se življavaš na drugim momcima. Znači imaš samo 5% na 1000 dostavljača koji su majmuni, pokušaj da zapamtiš tog lika i razgovaraj sa njim da treba da povede računa kao učesnik u saobraćaju. Niko nije dužan da to od nas ispašta. Znači, znam da postoje razne situacije, znam da ste pod pritiskom, krediti, ludila i ostalo, svašta nešto ima tu, ne treba to da se prenosi u saobraćaj, treba da imamo tu neku saobraćajnu kulturu i kao učesnici svakodnevni da vodimo računa jedni o drugima. Samo jedan pogrešan potez sa bilo koje strane dovodi do katastrofalnih ishoda. Apelujem na sve, znači samo obratite pažnju, niko od nas nema inicijaciju da bude kamikaza. Znači, to što momci rade jer smatraju da tako treba da rade. Onih 5% koji su majmuni i koji rade kako ne treba, ti momci zaslužuju da neko sa njima porazgovara. Apelujem i na njih. Nije poenta, nećeš biti brži od semafora, nećeš dobiti ništa time. Znači, samo se saberi, druže. Svakako ćeš da iščekićaš sat, dva, imaćeš 3-4 prazna sata na 15 sati rada. Znači, ja ti to sigurno potpisujem kao neko ko dugo radi ovaj posao. Znači, iskustvo jeste suština. Kilometri i sve ono što se dešava može samo da te učine boljim vozačem, kao neko ko je i kulturniji, i funkcionalniji, i bezbedniji u čitavoj ovoj gunguli. Kažem, samo oprez i to je to. Da ne bi ja drvio, da se ne bi sad ja to nešto pravio pametan, kao, a šta sad ti to? Ja ličnim primerom pokazujem kako treba, zato sam i krenuo da snimam iz razloga. Znači, ova mi, kamera mi je potrebna iz prostog razloga što mora da se zabeleži sve to i ne daj Bože da mi se nešto desi. Kome ja, druže, da dokažem? Jer kad oni vidi imam ovu torbu, ja sam 100% kriv. Tako da iz bezbednosnih razloga, a i da vam donesem ovaj posao da uživate, da gledate, da imamo nešto novo na balkanskoj YouTube sceni, nešto zdravo. Ljudi sa Skelada kanala znaju kakve su tu teme bile, kanal je namenjen za sve sfere. Kanal kao takav pruža dosta mogućnosti i trudio sam se, kažem, da ličnim primjerom iznesem nešto što je bitno da bude na korist svima. Toliko od mene u ovom uvodnom delu, kažem, eto, utorak je... Koji datum danas treba da je dan pre egzita, je li tako nešto, 10. jul treba počne egzit, danas je utorak 9. jul, ja sam se upalio na aplikaciji pre nekih 20-ak minuta, negde oko 9.10, 9.15 kad sam izašao iz teretane, u ovom prvom krugu dok mi bude ova baterija na snazi, dok se ne isprazni, nosit ću kacigu, kasnije ću uzeti kačket, promeniti odelo i verovatno će biti neka bela majica i neki beli kačket, čisto malo da se zaštitim koliko toliko, ajde. Mislim, jer crna kad krenem da privlači, šuri, mislim, boju imam kao da sam spavao u sutomoru,
crn sam, tako da kad me pitao gde sam, malo Sutomore, malo Petrovac, biće, ako Bog da, biće za more. I eto, hoću da krenem ove nedelje da jurim bonus, da probam da uhvatim tih 180 ljudi koji ne znaju. 180 je target koji treba da se uhvati za nedlju dana, znači od utorka do ponedeljka u 3 kada se serveri resetuju. Matematički proračuni kažu 6 puta 30, znači ako se za 6 dana uradiš 30 komada po danu, ti bi trebao taj target da ispuniš. Matematika je jako loša stvar, zato što može da prevari, uslovi su jako teški i ovaj posao nije ni malo naivan. Ja ovaj posao volim i kao i svaki posao koji sam do sad radio, isto sam tako voleo. Namjerno sam došao na neku lokaciju koja vam nije poznata, da mogu da snimim, da zabeležim taj uvodni deo. I eto, toliko ljudi, hvala vam na podršci. I eto, pokušat ću da kažem kroz ovaj video, odgovorim na neka pitanja i da prezentujem ovaj posao u pravom svetlu, jer tako treba, tako mora. Slava Bogu na svemu i srećno vam bilo i uspešnu nedelju želim. Zdravi mi bili, ko nije neka baci like, ko je novi, dobro mi došao. Kada lajkuješ, to algoritam širi i može da vidi neko koga možda zanima, možda i ne zanima, možda zaluta klikom pa vidi nešto novo, možda mu bude zanimljivo, možda uz hranu, kao što ja na primjer radim, gledam neke druge videe, tako da eto, oni koji jedu, prijatno želim i uživajte. Probat ću da izmaltretiram ovaj mek ovog jutra. Neću jako, nego čisto da vidim da li će da udari. Dok se snima onaj intro, preznao sam se bugovski. Sparavam od saune. I uvek kažem neću, ali osjećaj je jače. Osjećaj posle saune, to mislim. Ovo će da prođu lagano. Držač za kameru da rešim, mnogo mi se tu klacka nešto. Ajde, dok smo mladi, bog te, više od pola sata nemam dostavu, šta je ovo, daj nešto za doručak, neke pite, nešto, nebitno, samo daj, šta je ovo? Aha, poruka. Inače, što se tiče politike privatnosti, sve maksimalno zaštićeno, i korisnici, i restorani, i sve. Znači, držimo se striktno pravila, kao što ste imali priliku da vidite. Znači, postoje politika, privatnost, postoje uslovi korišćenja. Znači, to mora da se poštuje. Koliko god se to nekom sviđa, ali ne, to se ispoštuje i mirna bačka. Daj mi nešto da radim, a počeo sam jako da kinjam. Ne znam zašto, ali baš je dobar osjećaj kad se provozam kroz drive, ono. Pomeram pin. Ne voli aplikacija kad mi je pin, ono, zamrznuta jedno mesto, znaš, onda me odmah me stavi u off. Inače, za ljude koji su pitali kako funkcioniše sve ovo, kako se plaća, ono, plaćam si po, u suštini, mjestu gdje se nalaziš, ajde, tako da kažem, plaćat će po tom nekom kilometru. E sad sam došao ovdje i ovaj bus radi u leru, znači to se garant sve čuje. Prikuplja zvuke, dok ne uzmem neki mikrofon bolji, dok nešto ne napravim da bude, mislim, uzeo sam onaj kabel, uzeo sam taj kao eksterni deo. Čisto da stavim negdje da ga ušuškam u kacigu. Da možda bude kvalitet zvuka, ali prikuplja i iz kacike, ono, bupom, kad zatvoriš kacigu, napraviš da bude full face, da nije flip-upovana, prikuplja sve živo, još gore se čuje, kreće da struji vazduh kroz kacigu, pošto kaciga, ona, sa svih strana ima neki priliv vazduha, tako da ću morati, vremenom, jebiga, kako budem zarađivao, kako budem sve to išao ka gore, ono, od mene zavisi, potrudit ću se da to sve bude na jednom višem kvalitetu, definitivno. Trudim se oko edita, trudim se oko svih tih stvari, tako da mislim da zaslužujem jedan prst na gore. Jedno deljenje na društvenim mrežama. To bi bilo okej. Malo sam promenio tu neku politiku objave. Tako da oni koji prate kanal i
uključili su zvonce, njima ne stiže da je video izašao, nego sam skroz sam izmenio ta podešavanja i puštam da se useli u algoritam taj video i da krene ono, da krene da se širi. To mi je neka ideja. Samo moj bato. E da, vidiš šta nisam uradio, treba da deponujem pare. Idem da bacim pare, skoro sam zaboravio. Nisam ni spreman nešto za početak radnog dana, treba da uzmem i sitne pare da mogu da vratim kuću. Pošto ima mnogo novih, nas je da gruva sa cash dostavama. Dok oni odrade tih njihovih prvih 100 sa karticom što moraju da baci, tako da... Eno, neki brat vozi puntića, eno ga, pa dobro vidite, levo skroz, truva višnja. I ima volt nalepnicu. Najgore što možeš da uradiš, ne samo u Novom Sadu, nego generalno, je da staviš žig, brate, ono... Meni su grebali auto kad sam vozio. Svaki put, ono, uvek neko sranje bude. Brate, nije ti niko od nas kriv, niko ti ništa nažal nije uradio, nego neko tamo drugi napravi problemi. Sad mi treba da ispaštam, tako da nikakva obeleže na vozila. Ćaos. Volt Pazar. Aleksandar, tako je. 10.500. Evo ovako. Može, naravno. Evo ga, rešeno. I ako možete neki sitne da mi date, nisam baš spreman za smenu da imam da vraćam kusur. Bio bih vam zahvalan. Hvala vam najviše. Ne znam što sam rekao, nisam spreman za smenu kad mi ne radimo po smenama. Možda radiš 10 minuta, možda radiš 10 sati, možda radiš 10 sekundi, nebitno. Nemam pojma. Ali dobro. Sad imam sitno. Sad sam spreman. Sad sam bankomat u pokretu. Baš mi lijepo dala sitno sve. Možda sam paranoja, brate, ali kad ne deponujem pare, nema dostave. Možda ću dobijem dostavu posle sat vremena. Sad je 10 sati i 5 minuta. Sad da vidimo da li je učitano na aplikaciji ovaj Volt Pazar. Jeste. To je to. Screenshot da imam i račun. U slučaju da se nešto desi, vodit ću računa o svemu. Tako da. To je to. Ništa, idemo da cijepamo. Kaže, za 2 sata počinje povećena nadoknada. 12 do 3. Ovo je poslednji video što sam snimao, to je bilo u nedelju. Nedelja je dosta mirna, u smislu koncentracije ljudi, dosta je čisti grad. U svakom smislu. Tako da će sad stvarno biti svašta nešto da se vidi, ali ajde. Da će Bog da bude sve kako treba. U srce futoški, šta da radim, mislim, ne vredi drugačije, tamo mora da udari nešto. Kakva gužba, jujuju, gledam. Ja sam zabao semafor, znači 70 sekundi lagan. Nema veze. Nije mi bio ni cilj da prođem, nego nekad namerno stanem. Ne prođem kroz zeleno, nego stanem i sačekam da prođe nekoliko minuta kako bi bio tu lokacijski da pokušam nešto da zahvatim, ono da mi ponudi neki zadatak. U suštini aplikacija nudi zadatke i pravi procene vremena, pravi cenu koliko će ta dostava da košta i određuje tu neku kilometražu. U suštini sad to vodi kao prava linija, plaćen si od mesta gde se nalaziš do restorana i od restorana do korisnika, što je, brate, u teoriji, ako gledaš po starom, stari recept je bio vazdušna linija plaćanje, ovaj novi je prava linija. U teoriji ispadne da treba da bude više, zapravo to nije tako i neću da lažem, zato što sve što snimam, sve je tako kako sam i rekao. Znači, sve što se vidi, sve je tako, nema laži, nema prevare. Da je krvavo, krvavo je, da mora se vodi računa, da ne sleti glava s ramena mora, brate. Znači, niko te ne tera da radiš 15 sati, sam sebe teraš na to. Kao što ja sam sebe teram, hoću da živim dobro, hoću da zaradim. Ovaj posao mi daje slobodu, daje mi mogućnost, tako da otvara mi mnoga vrata i nikad ne znam šta će se iznedriti iz mog rada, iz moje požrtvovanosti, iz moje posvećenosti. Da li sam disciplinovan, pa baš i nisam. Ćao, bato. Da li sam posvećen, baš nisam. Da li sam disciplinovan, nisam, ali radim sve da se menjam, da rastem i svakog dana.
neki novi dan, da bude bolji čovjek i ako Bog da, bit će. Znači, ono, najmanje što je do mene je da se potrudim. E sad, vidjet ćemo. Ček samo sekund. Pavle, kacig, ja? Poštovanje, vrati. Usplatim, kacig. Kacigu sam platio na popust 15.500. Evo ga, Stealth Bomber, pitao si da li se snima. Evo, snima se, brate. Nešto da kažeš, televizor. Gdje je Stealth Bomber? Eno ga. Mašine parkirano. Stealth Bomber, bato moj. 12.000 vati. Koliko puta gledaš smrt u oči na dan? Budi iskren, reci. Bez kacige još. Moram ići kući u kacigu. Pa dobro, ali ti uvijek nosiš kacigu, brate. Šta si dobio, brate? Tortilja. Levra, bro. Tortilja, dobro je, dobro je, bar nešto da krene, brate, bar nešto da krene. 178 dostava i uvac se bolesti. Brate moj, uključen sam, da se ne lažemo, izašao sam iz teretane negdje po 9:10, sad je 10:15, sat i 5 minuta, ni da me dirne. Ne znam za vas. Ja sam dvije. Dve, a? Dve? Druga, dobro je, bar neko da ima, brate. Šta? Ja ti tri si bacio? Bravo, brate. Bravo. Samo još mene da krene, brate. Samo još da ja upišem prvu. Gde je prva? Tu su i narednih 40, brate. Idemo na 41 danas. Ćao, brate. A snimaš taj saobraćaj i to, a? Snimam i dostavu. Najviše mi je onako prvenstveno mi je zbog saobraćaja, pa posle i kao sadržaja. First of all, what went through my mind is how stupid am I to actually volunteer for this. It was unbelievably painful. Nije isključen internet, ma sve mi radi, sve je dobro. Sat i 20 minuta bez dostave. Jezio, brađo. Gdje si, profesore? Šta kažeš, brate, nisam čuo, izvini. Hvala, brate. Evo ga novi, brate, ali... Znaš i da u jednom delu dana odradiš tipa 14-15 komada i onda odeš i kasnije baciš još 20. On zna te momente da ubode. Nema uopšte posla i ujutru sad da izvoziš. Ti se provozaš, ujutru se ja izađem u 8 kao i uvek ostavim deci da vidiš. Znači sutra ujutro da montiram video, brate, da ne montiram danas. Sad sam ujutro, kakvi casting, ono novi, ne znam šta, poslodavac mu kaže, izađi u 8 ujutro. De, u 8 ujutro najbolje, pa ni kiša kad pada ne bude najbolje. Profo, ja sam vidio da ti imaš dve kacige, brate, jesi ne dobro to primetio? Jesi, jesi. Ova je kao zimska i kad je 40 plus. Pošto mi drži hladovinu, isto kao tebi, ovaj kao. Da. Ona mi je, ono, starija pa kao za svaki. Ali znaš ti odakle se vidi ova? Misliš da je policajac? Misliš da je, da. Skuteraš. Ali se stvarno vidi.
jednom, ali već izgledalo, jednom ovaj, viče on imao neke cipelice, pa da, mali broj, pa kao za moje klince, znaš, rekao, može, aj nađemo se. U Svetislava Kasapinovića, znači, ušao sam, ono, iz... Od ozdo. On je bio negde na broju 44. Vidao si ga... Da, eno ga. Eno skutera. Čim sam ušao iz ove, kad je umoro. Eno ga. Mada neki vozač i dalje mene vidi. Joj, izvini. A dobro, bupe se crno. Ček, ona rečenica ključna, nisam te video. Da, nisam. Zar ta rečenica ne treba zvuči, nisam ni gledao. Nisam ni gledao. A to je to. Gledam u telefon. Isto. To, a ja budu pola grada, znači, stvarno. Absolutno. Pola grada gledao telefon, vrati, dok vozi. Kucu poruke, šalje govor. Da, na Instagram. Isto, pogotovo oni sa automaticima. Onaj ga, baš ono, još kod skurči se. Da. Legne. I doće da te vidi ne može. Da, bre, legne, on ne treba, bre, da pritiska levom nogom kvačilo i znaš da se namešta. On još se nalati u nekom, dobro. Sad će Murija poluditi ovih par dana. Sad ovaj da neće nas. Pa neće nas. Misliš, a? Pa nadam se. Brate, ima mnogo drogiranih na četiri točka, iskreno. Baš se vidi, brate. Baš se vidi i to me onako brine, iskreno. Zato što može da se desi lagano da te pokosi bilo u gledu. Imaš, brad? Nemam ni flašu, nemam ništa, jevi. Nemam, nisam ništa poneo. Evo ti sad cipan u gusan. Evo ja pijem na pipu, pa evo ti ovako cepa. Hvala, brat. Pazi, gusta je. Znači, na tu česmu. Pa tu se isplati doći sa balonom, brat. Ali će biti teško na leđima. Nije ona filtrirana, očigledno je ova gradska voda. Nemoj pališ, brate, da te pitam. Šta raditi kad dva sata nema dostave? Koja je ključna stvar u tom danu? Da je bitno. Nema odustajanja. I nemoj se jediš. To. Ta van posla. Samo menjam iz debelog hlada u još debi. Pa ne. Nekad mi ne menjam. Kad nađe vino, baš dobro lado vino. No da, ti oceci ženo, ja ću te pustiti. Dečije radosti. Uhuuu! Zanimljiv kadar. Izvolite.
Čao se. O, brate, ne možete provaliti ispod tog šlema, je. Ovo je profi, ajde sedim, ajde. Sedim sve vreme, brate, sedim od 9 i 10 i ništa, brate. Evo sad će 11 i 10, 2 sata, brate, lagani, ništa. Nije mi ni ponuđeno. Braćo, gledamo se na YouTube-u, gledamo se na terenu. Dobio sam dostavu posle 2 sata. Vidimo se. Dobio sam još jednu i ovo će biti zanimljivo. Posle 2 sata, 2 sata i 20 minuta, kupim dve. Zvoli, bato. Nema na čemu. Nemoj prolaziti, ne. Lagano je prošlo crveno. Još mi ja govorim, ne, nemoj prolaziti, znamo da si tu iza. Ima samo sreće što nije saobraćajno. A, mrzite, sad si da se najemao. E, a pazi, znaš šta, da li ga neko otkine ga, bre, jebote, kazna već. Otkinuće ga neko zbog toga. 100%, najviše zbog toga. Upravo je čovek, neko će ga otkinuti, prošao je kroz crveno. Ne znam, jesi tako nevidljiv, pa mali, nije mi jasno ništa, ono. Baš se ne vidim. Čovjek, dobro, ajde, izvinuo se, brate, ali kad te neko spakuje u kolica, nema izvini, jebi. Jebote život. Eto zašto treba snimati, zašto treba imati kameru, zašto treba voditi računa, jer eto, brate, neko drugi ne vodi računa. Ocekao sam se ceo. Blokirale su mi kočnice, ono, uspio sam da se zaustavim vrlo, vrlo brzo, znači najbolje što je na ove elektro su kočnice, vrati, sačuvale su me, ono, sačuvale su me maksimalno. Ote život. I onda meni neko kaže, uzmi motor, gde da uzem motor, vrate, motor 125 kubika ili 50 kubika, vrate, pravo u smrti, jebote, niko te ni ne vidi, ne vidite u autu, kad samo li da te vidi na motoru. S tog razloga uopšte ne želim da se upuštam u priču. Kakav motor. Osim motor, vrate, me neko ubije, lagano. Zašto? Zato što ne gleda čovek, jednostavno. I ruku dajem mu. Pokazujem sve, brate, ono. I pogledam ga u oči i on vozi, brate, vozi. Znači, ko da sutra ne postoji. De, ideš, jebote. Skrećeš u levo, brate. Najveći problem je skretanje u levo. Druže moj. Jeboj posao i sve u pičku mati. Nemoj da mi se neko pravio pametan u komentarima da mi priča za tu situaciju. Na delu puta na kojem ne postoji biciklistička staza, dozvoljeno je vožnja, ono. I bicikla i trotineta i ostalo, i za tebe važi isto 50 ograničenje kao i za sve ostalo. Ja, sad ja hoću da se krećem ovuda i ne mogu da se krećem. Izvolite slobodno. Može, može, čisto je, čista traka cela, može. Ne morate, evo, treći put, vidimo se.
Nisam mislio na njih kad sam rekao da ne može da se vozi, nego evo, kako mogu da vozim ovdje. Ja će vrlo će izgubiti glavu ovdje nego bilo gdje. Sada ova situacija, ta gospođa koju ste vidjeli, pravilo desne strane i ja sam znao da ona neće ni da stane uopće. Ljudi ne znaju pravila saobraćaja, zato se dešava sve što se dešava. I to kad kažem da gledam smrt svaki dan, to ono, evo, tek se sad vidi to što pričam. Ne samo ja, nego svi ostali. Gledaj, ti da oči da gledaš, čovječe. Možda čitaš, možda pišeš, možda se krećeš, možda sve živo, jer imaš sve moguće benefite. Ovo da je teško naučiti pravila saobraćaja i gledati levo, desno, ugravati se, evo ti kako ste, mislim, strašno. Zavoltiran sam do bola, ali dobro, to je sve živo, to tako treba da bude. S toga se uči, to su te situacije koje ti čine veće. Nije ovo prvi put, ovo je 170. put. Ćao, Gloveru. Izvolite, hvala ti puno. Hvala vam najlepše. Ljudi, obi bre. Ovdje je lakše naći metar drva nego metar lade. A strategija je prosta, znači ono, za one koji ne znaju, i ovo što sad vidim, mnogo sam bio udaljen ono veće količine restorana. I sada se vraćam nazad do centra gdje sam bio i ostalo da čekićam tamo, opet ne vredim. Znači vraćam se sa klise, dolazim do Biga i to je to, vidim da ovdje ima već dvojica kolega, mora da udare, vratit će vapi, sad je vreme ručka, 12 sati. Ja od 9 do 12 imam dve dostave. Ne odbijam, vozim sve ono. Hoću da zaradim, brate, ali eto, ne da mi se. Nemam te sreće. Pogledaj ovo. Izgleda da se samo sreće piše i ništa drugo. Nemam pojma. Moram da se prebacim negde u hlad. Ali to će da bude teško. Nije mi problem, voli sunce, letnji sam, dete, sve ovo mi tako prija, nego sad moram malo da iskuliram, moram negdje da stanem, negdje. Jer je bar bajs da stanem negdje sa strane. Gde si koleza? Onda ti je odlično. Isplatila se ova strategija, bio sam da kupim vodu, malo da se osvežim i pokupio sam nove dve posle 22 minuta. Novo kolo, nova šansa, nove dve. Strategija je uspješna, ništa, cepamo dalje.
Prijatno, žalim. Ćao. Ovo ide na relativno ok mjesto. Samo da rišim ovo. Dve od tri su dostavljene. U ovom novom komponovanom satu za vreme ručka. Suma sumarom. Četvrta od devet. Sad je jedan skoro, pola jedan. Mislim tako nešto. Pa, jedan. Biće napeto. Šta, idemo dalje, šta se radi? Mi je osmica, mislim da je osmica, ne uđe, se ne varam, jest, dobro mi služi pance. Moram da držim ovaj telefon koji koristim za posao, moram da držim u džepu zato što se pregreva. Malo sam zakomplikovao ovu rutu, gore dole, ali ajte, provozao sam se što se kaže. Evo čim sam ostavio ovu, dobio sam novu. A nova je McDonald's, ni manje ni više. McDonald's trese u 1 sat i 2 minuta. Može. Izvolite. Evo, 13 bacim. Ujebot, bravo. Borba. Svaka čast, to je sila. To se straže, već. Sila, brati, glovo baci 13 od 9. Kako? 13 komada od 9. Od 9 je bacio 13 komada. Tako može baciti. Dosta. Baciti, mislim, kompletirati, da, u raju dosta je, da. Kako misliš bacio? Uzeo 13 kesa i bacio preko ograde. Gde si bata? Evo neki frape i to. Hvala lepo. Dva cheeseburgera bata.
Dva čiza, a? Za preko puta. Za stari na noge, kuće. Može, može. Nadam se da ovaj frpe je dobro upakovan, inače sam ga ugasio. Inače ćete moći sabrati. Pa da, džabe što se ja trudim, brate, samo jedan potez. Samo jedan potez, brate, i ode. Mislim, taj ti to ledi, onaj 7A, brate, u toku ga ne daj Bože, znači, samo se klima, brate. Jedna rupa, ode se. Isto, isto, isto. Jako dugo sam pravio u torbi, brate, nekako. Pogledam kroz kesu da vidim kako stoji i onda uzmem, brate, i gurnem. Isto. Znaš, ono da je nešto drži, znaš. Čime malo pipneš, ono se prevrne, brate, prospis. Jako loše spako. Ništa, idemo se, mučimo dalje. Pa da, ali sad treba biti jak, kad nema posla, sad ga napraviti, sad je mašinerija. Šta kaže? Idem, brate, u centar, idem u centar, sad da vidim kojim ću putem. A mogu kuda hoću. Mogu kuda hoću, brate. Srećno, brate moj. Vidimo se, ne daj se. Potrudio sam se za ovaj frape, da se ne prevrne, da se ne prospe. Tako da, verujem da će korisnica biti zadovoljna. Mada ovu korisnicu znam. Jako dugo je dostavljam i ona je uvek nešto loše raspoložena, uvek je mrgodna. Tako da ne znam, ja sam uvek nasmijen, uvek želim da ona bude. Kvalitet usluge, brzina i sve da bude na čisto desetka. Volim ovaj posao, želim ovim da se bavim. Ispunjava me ovaj posao. Svaki posao koji sam do sad radio, sam baš voleo. Izvolite, prijatno. Korisnica je bila vidno zadovoljna. I nasmijena, dobio sam osmeh, baš mi je drago. Baš mi je drago što je srećna, to je na stvari je žena. Prepoznala me, iako imam kacigu, prepoznala me. Stalno sam nasmijen, tako da moram da probudim toplinu u ljudskom srcu. Zato sam se iskreno nasmijem i ono, stvarno se trudim da bude čista desetka. Sve, mislim, u ovom poslu ništa nije do mene. I šta god da se desi, trudim se da ispeglam. Nosim ono kako bi volao da meni neko dostavi, tako da ostavljam i ja. Ali opet, u ovom poslu stvarno ništa nije od ostavljača, ali mi se trudimo, budemo profesionalni. 1.20, 6 komada. Centar je tu, vreme ručka i dalje na snazi. Povećena nadoknada i dalje na snazi. Ali, poražavajuća činjenica je 6 komada od 9 jutros. Pa se jedan koleza javio se. Pešačka zona. Ovde moramo da guramo. Bicikli mislim, nisam mislim nikako drugo guranje. Eno ga kolega Neša.
stari Volter. Sedi u debelom Ladu. Kolega Neša. Kolega Nenad. Kolega Nenad. Izvini, nešto si se zamislio. Ali... Vidim, brate, opusti se. Aj, sedim, brate. Hvala ti. Da popiš nešto ti, brate. Uzeo sam vodu, brate, hvala ti. Mislim da je uvijek hladna. Cenim to, brate. Si gledao video ovaj prvi? Si vidio da sam pustio tamo, brate, u grupu? Ne. Da, snimam, brate. Snimaš da... Za YouTube, pa da. Dobro, to je okej. Okay. Da vide ljudi sa kakvim se mukama u saobraćaju, ono... Ovaj, susrećemo i sa kakvim lobanjama se susrećemo. Korisnicima. A to Mitrović, druže, Pinky, svi da što radi. Ovi, brate, neke rakete. Osi se hover portovima, pravi rakete. Verovatno, on ili ovi, šta je? Boleština. Gdje je počeo napravati, gdje ima kao? Penthouse, ne znam. U Njujorku, u Londonu. To su godine neplaćene ulaze. Nije to samo TV, ne možemo to. On bukvalno ništa ne daje državi, daje im da Kenja. Ali čak i ćamo, brate, gledamo. Ova sad zgazila ovu devojčicu iz Bolina. Njegov sin, ono sa onih kantrima, njih ne bude izgleda. Težak čekić. U sred centru. Sad imamo sat vremena, nema ništa. Rekao sam da će biti krva. Ali... Escort. To je bilo 2000. Šta rekao, brat? Šta si rekao, brat? Ovo je kao Dakar. Ovo je kao Rally Dakar. Življavanje, brat. Ko odustane, brate? Ne. Ostaje zaglavljen u Sahari. Ovo je posto sad vreme. Kakav si? Katastrofalan sam, brat. Što se tiče posla, mislim, inače sam najjači, brat. To brutalno. Isto. A ovo je... Sama dinar bačeš od neke bakice. Stvarno? Da. Ja baš mi drago. Nosio sa telepa na klisu. I ja došao ko mrtav tamo. I ono tipa 1030 dinara računa daje Filja, kaže sinku, tebe kao. Daješ na 40 dinara. Neko, ovako neko čini. Svaka častara majka. Ja bi tebe sad častio, da ne znam. Ćao, vrat. Hvala Soma dinara, bakšiša. Bravo, Đurđe. Ja ću levo, samo slavno. Bravo, Đorđe. Dobio sam dve. Znači, jednu sam dobio ovde za... za casual tavaracije. Ova druga je malo dalje, telepa. Ali ta druga je 339 dinara, tako da nebitno gde je, samo da idem, znači, ono, učaurio sam se sad, tu sam. Snijam video, brate, iz dosta, hoćeš nekog da pozdraviš? Ovde je prva, druga je Teleb, jedno 6 km, 7 udaljen odavde. Ali idemo da se vozamo, bre, ima da napravimo posao svakako. Krvari se, ali do poslednji će da iskrvarimo, da vidim. Za pošteno zarađen novac, brate. Uvek. Uf, kod interfon. Vaša Moskovic prve, to mi je slava tačka. Ne, ovo interfon je za mene. Pa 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 pa. Božja ruka može sve, samo vaganica. Strpljen spašen, brate. I da se igramo, brate, strpljenja i to je to. Nema odustajanja. Samo borba. Oh, hvala Bogu, stigu lift. 10 godina kasnije, jevo. Dao sam te da pokažem za kacigu. To sam pričao, pa nikada pokažem. Baš je bomba kaciga. Ubija koliko je dobra kaciga. Pogledao, kidalic. Znači, lufteri i sve živo, brate. Mislim, nisu lufteri, ali... Možemo ih tako nazvati kako god. Onako malo izgleda kao da su mi obrazi sabijeni i to, ali čuči na glavi baš kako treba, nema problema nikakvih. Kida, najjača stvar koja postoji, znači ne samo zbog lične zaštite, nego brate zbog svega, apsolutno zbog svega. Šta kaže ovo? Jedna gurmanska pljekica, može, rešavamo.
krećemo. Čeramo dalje. E, torba što mi je, torba mi se rascvetala, znači ne može tašnarka da je sredi, tako da će da ide na dobuš. Morat ću da uzem novu. Biće to treće po redu. Tako da, eto. Ako se malo uloži, može biti kvalitet. A vidi kancelarijski sic, pogledaj ovo. Opa, ba, to kancelarija. Peti sic po redu. Treba mi brzina da se raskladim, pošto čim stanem, odmah krećem da vrim. Konstrukcija je hiljadu puta sve gore i gore, brađe. Druži, kako pranje para, znači, ne zim. Pogledaj ovo. Čigirica mi se prevrnula dva puta. Pa, brate. E, viš, ovde sad kao prestaje za bicikli, brate. Pa, kada je šta da radim, neka nosim na ramena. Šta mogu si igra? Sad kao ovde počinje, ovo je znak. Može me sačuvati. Uhala prija ovo, kad se zaletiš lijepo vrata. Šije vetar, fin. To mi treba, ima daška vetra, to je važno. Pravi razliku dosta. Kakav hlad ovde. Opa. Vrata moramo da pustimo, da se ne bi udarili. Klimno glavom, brat. Nema na čemu legendu. Ćao. A, važi procena vremena. Kao da vozim helikopter, pa ni sa helikopterom ne bi mogao. O, u suštini ove dve su blizu jedna druge bukti. Jedna iza druge su bukvalno. Ovo što sam dobro sam pazario. Jeste dalje, ali to nije problem. Sada im. Šta bi trebalo da se uradi u ovu situaciju? Kakav potez da povuče. Ma da, bre, samo cara Lazara i pravo, brate. Samo prava linija. Slobodno. Ne, evo na čemu, drugi put. Kulturno, brate, svako tako. We'll be right back.
mislim da mi se čuje disk. Izgleda da je pokojni, morat će mi se mijenja. Pakne ima, ali izgleda njega nema. Ali, prijatno. Nemojte mene, ja sam baš rešena i ta, idemo dalje. Ovo je baš dobro dosta bila. Iskreno, bez obzira što je daleko, da si je cečen, vrate, od centra. Ali u centru sam bio, znači u centru sam bio preko sat vremena. Dok nisam u centar došao, prosto sve, ajde da kažem, išlo je ka boljem, ne mogu reći da nije. Čim sam došao, znači u centar, što ono se poradovao, rekao, kao, dovodi me do centra, rekao, to je sad šansa, razumeš, tu ću da uzmem nešto. Aha, važi, u centru 50 ljudi, razumeš, ono. Ovo je bilo dobro da ostava, baš dobro. Devojka je izašla ispred, gledala je GPS, vidjela na aplikaciji da dolazim, tačno, bukvalno vidi se na snimku. To je fantastično, ništa sprat stan, cimanje, otvaranje vrata i to. Ne kažem da je cimanje, sve to radi sa zadovoljstvom, nego ću kažem da je dobro da ostava, bilo baš. Ćao, čao, evo me ispred. Evo, izlazim. Ćao. Ćao, čao. Hvala. Prijatno da vidim. Oni imaju prednost, ja čekam sad sve njih da propustim, pa onda ja da stavim. Moram da izmislim neku ruku da se domilunimo do nazad, jer sad sam baš daleko. Ne moram da znači da ne može da da nešto zakači, ali redko. Za 6 sati imam 9 komada i 20 eura zarađenih, hajde tako da pričam. Doduše sad radim na komad, treba mi 180. Sad me zanima koliko šta košta, nego mi treba tih 180 komada i onda... Ali za 6 sati 9, znači nisam... Ni 2 po satu nemam, ispod 2 po satu, što je katastrofalno. Katastrofalno. Hvala, brate. A bude situacija, ide na običnom biciklu, ljudi spavaju dok voze bajsone, samo ide u tebe i to... Ko dobar dan, dešava se. A dobro. To je sve sastavni deo života i na nama je da se mi ne nerviramo, da sačuvamo mir u srcu. Jako je teško, ali mir pravi razlog. Evo ga, stojim pored Džigiza i dobijem ga i vraća me nazad gde sam i bio. Nema veze, uzet ću. Nema veze, će da vozim. Što niko neće da vozi to tamo nazad prema veterniku, zato ću ja voziti. I to će kasnije da pravi razliku. Ćao, da se javim, nosim ovo. Još jedna. Iz marketa. Opa, može, opa, odlično, još jedna iz marketa, može, ide tamo za Ivana Boldižara, to mi odgovara, da vidim tamo, u tom jednom pravcu prazan, čini mi ispeglalo sve, maši za kameru,
braćurda uzeo prelep pajs, baš dobar. Neka mu se sreća i hvala za ovo što je mahao kameru. Ali imam sreće, nema nigde, mogu da prođem vlata. Evo, onom sam pričao, bio kod one žene, pravilo desne strane. Ovo gore. Ovo su fine, ovo je to. Stigao sam, sad vidim koji je broj, 26. Tako se. Lijepo. Imao sam na njih čudan trip, da sam u pogrešnoj zgradi, da sam pogrešio ulaz. Kucao sam na vrata, ne volim da zvonim. Ono što ne radim, što ne volim da meni neko radi. Ne radim ja drugima. Tako da sam kucao, ali bez odgovora, verovatno da joka nije čula, nebitno. I onda sam pozvonio. Izašla je i to je to. To je bilo rješeno. Uf, e sad imam 30 jedinicu. Aha. To je onaj kompleks u Jadini Boško. Ali peče sve, mokar sam, baš sam mokar. Sada imamo kako ćemo da stignemo do tamo. U suštini nema mnogo filozofije, treba mi isti put kojim sam došao. Samo pređem na preku stranu. Ćas! Let's go, mili! Debo! Lepo ovaj kraj, baš ovde. Baš je mirno. Evo lepi su stančiće. Evo neko, baš mirno naselje, cijela ulica takva mirna. Ćao, čao, da se javim, samo idem u 31. Lepo je GTD Golf 7. Mani se golfa radi, majmune. E, šta treba da se uradi, da se proveri da nije nešto ispalo i da je ostalo to, da se stalno gleda. Kad nosi paradajze, nešto ispadne. Možda ispasti bilo što imaš kapsula za vezde, nešto da ispadne sve. E, izvolit! E, hvala ti! Prijatno, ćao! Može! Pa s nas jedan dečko. Vedrog duha. Baš fino dočekao. Nisam ni zvao ni ništa, nego sam se otpakovao, on je već izašao i... Znam to koristiti, znam te ljude. Uvijek su divni.
Ja, ovaj brat isto. Hvala legendo. Tek kad je ušao u raskrsnicu, onda je počeo da gleda, ni preko ramena, ni ništa. Ja da sam nastavio da se krećem tom istom brzinom, pljas. Nije pogledao. Tržni centar Krmenadla posredstvom Volt partner aplikacije mi je dodelila zadatak za Pezus. Idemo u Petrovaradi. Bar će biti kontent ako ništa drugo i bar će biti nešto popunjeno. Iako sam slab sa baterijom i još slabiji sa baterijom za snimanje. Ali cepamo, idemo jako. Šta sad? Bog hvala, živi smo i zdravi. Ostalo će biti. Ima se kupi kod Kineza.
Može, može, može. Jo, građani, znaš kao kaže Raka, mamu, jebem svima. Baš mala dečko. Ja znam, ima 12 godina. Ovo je 1200 dinara za račun i ovo je 200 dinara za vas. Hvala ti, momče. Zdrav mi bio. Treba nam mladi i tako. Divni ljudi. Svaka čast. Neće ti ovo zaboraviti. Baš me onako dirnulo, iskreno. Kad viš da neko ono s osmihom od srca izađe tako ono i dočekate. Još došao dečko do lifta skroz. Skroz do lifta, ček sam ovaj kadar da rešim. Stavio je pare u novčanik i dosta je hladna zgrada, može da se ostane ovde malo. Ove stare zgrade kide kako su hladne, baš su dobre. To je prava stara, sve ono ovde. Strašno. Sve se gradi, samo da bi se gradilo. Samo daj da se uzme lova. A prokišnjavaju i svega ima baš. Ne pričam napad, ne pričam iz iskustva. Ne mogu, nego ljude koje poznajem. Ono što sad sledi, to je ključno za dalji nastavak rada. Sad je 16.25. Po defaultu. Svaki put, svaki dan, od 5 do 7 posla nema. To je prilika da se ovaj video stavi na traku, da se jedan deo videa izmontira. To je prilika da se napune baterije i na telefonu s kojim se radi i na kameri s kojim se snima. To je prilika da se istušira, da se
zameni garderoba i da se odmori. I da ne bude šest broj, sedam i osam recimo. Da, da se odmori, da se odmori, da se neki video pogleda, da se neki video zmontira, to je zdaj stvari. Ništa, ovaj, evo 50 u zoni škola, čovjek s kombi vozi, lagana priča. Od 9 do pola 5, 5 sam uradio 12 komada, znači, da vidimo kako će da ide ovo putešestvije. Teško mi je da pričam, zato što se loše osjećam, inače, radio sam od 9 do 5, izašla je ta 13-a na kraju krajeva. Kad sam popakovao opremu, dobio sam tu 13-u za kući, odradio tu 13-u. To izgleda ovako. 21.03. Uključio sam se pre nekih, eto, 12 minuta. Nastavljam dalje, vidim šta možda se očekuje od večeri. Ovo je katastrofalno. Ni dve po satu, krvarenje. Kažem, osjećam se loše, da, nisam snimio zbog čega se osjećam loše. Imam grčeve, znači, u ovoj desnoj nozi. Ustao sam u 5 i radio sam eto to. Do 5 malo sam odremao, nekih možda 40 minuta. Znači sam pojeo na brzinu nešto i eto. Evo mi dostava dok ja pokazujem šta je problem. Može. McDonald's. Dok ja pokazujem šta je problem. Ovde, ovaj mišić mi se grči i sve vreme držim ispravljenu nogu na bajsu, jako boli, ubija. Jedva sam se spasio, tako da borba je baš, mislim, borba je za svoje parče hleba u ovom poslu, realno. Najstrpljiviji, najuporniji, najvredniji ostaju. Bude teško, bude uvek loše, tako da ništa strano to nije. To je sve normalno. Samo je pitanje koliko čovjek spreman da trpi i koja je cena svega toga. Ja ću se potruditi eto da prezentujem kako izgleda to iz mog ugla. Kako se ja borim za svoje parče hleba i ništa nemojte da zamerate. Tako je kako je, ali da je teško, teško je. S obzirom da je 9 sati, verujem da Mac ne kasni. Vidjet ću šta mogu da očekujem od ove večeri, nemam nikakvu strategiju, nemam ništa. Ono što sam imao, sve sam ispucao, do mene nije bilo, tako da. Levo, desno, pogledamo. Kaže, žurimo, druže, mani me žurbe, imaš 13 godina, gde ti žuriš? Gde ćeš ti da žuriš 13 godina? Znači, strategija je bežati večeras to dalje od Meka, a? Stoji dobra stvar u ovome, nemam Coca-Cola, brad. To je to. To kad vidiš stvari, onda se znaš, onda malo se zapitaš i neke stvari ne razmišljaš o njima, ne pada ti na pamet, znaš. Svi mi imamo različite neke puteve. Ovo je to tvoje jedno, da se zamisliš, da malo da se zapitaš i zamisliš i da ti neku da, i prepoznaš to nešto što ti pričaš, kaže to tako da, nema šta. Mek ima posla standardno u ovo vreme, ali je to takav čekić, to je takve čekanje, znači evo sad, 20 minuta, totalno gubljenje vremena, brate, za jedno, prošao mi život u Meku, bukvalno. Mora da se beži dalje, da. Sad ću izvesti jedan trik, koji dugo već radim, pa ću ono, za momke koji su na teritoriji grada Novog Sada i koji rade dostavu, da im ovo bude nauka. Sad je 21.32. Tržni centar Big se zatvara u 22, a do 45 se primaju poručbine, KFC zna da uzme i 50 i 55 pusti da upaljen ostane. Njima treba svaki dinar, oni su siromašni, tako da ćemo da odemo u Big. Tamo da izvučemo duplu. Sad će vidimo ovo da će da uspe ova strategija. Pošto mora da se štapom i kanapom ovde da se zida, inače bez leba se ostaje lagano. I gubi se vreme bez veze. Ovde su stavili rampu i ove kutije, ne može nigde da se prođe, au je. Pa smo napredni, bože moj. Se prilazilo pre par meseci lagano. Ali dobro, sad da vidimo gde smo. Koji mi broj treba, može.
Ovo je stari korisnik. Dobro, momak. Žao mi samo što mora da čeka, ali je vi kad doće Mac. Cena je čekanje. Ja se trudim koliko mogu da ispeglam sve to, ali nije do mene. Sad vidim gde sam ostavio ključ, pošto u ovom šorcu nemam džepove. Samo ovde negde. Čim dok ja nađem ključ. Pajsa. Gde si, druže moj? Gde si, tugo? Sredi moje papirne maravice. Ubacimo ovde. Aha. Jugle, gde sam ja ubacio ovde u zadnji džep. Kakav sam ja, indijanac. Nije čudo što ne mogu da ga napipam rukama. 9 sati, brate, upalio se posle 35 minuta, to ostavljam prvo. Koji je ovo čemerijat, brate mi, 160 dina ovaj sat. A dobro, sad ćemo u strategiju da primjenimo, pa će bude bolje. Napravit ćemo, bude bolje, nećemo da sedimo skrštenih ruku. Što mnogi to rade. Nije sve što leti za jelo. Mora se zasuku rukavi. Da sam došao u dobro mjesto, jes, to je to. Kako me hvata, kako mi se polako hladi mišić, taj hvata grč, uf. Če se zatvoriš, možda se otvoriš, otvoriš. Nešto. Hajde, ljubim te u oči. Hajde, bar nešto da radi. Ja uđem i zaključam bicikli dok uđem u lift, dok odem do čoveka gore, ko da sam od McDonald'sa došao do ove adrese, bukvalno. Sve isto. Tu do trećeg sprata možeš peške da se isprinta kad noga zdrava, ali ovde mi baš ovaj deo me ubija. Možda sam se preforsirao, mada nije, mislim da je fali elektrolita, to je najveći problem. Pozdrav, to je zvolim prijatno. Mesto da štedi mišić, ko će ga čekati? Uf, ala trne. Trne, ko da sutra ne postoji. Ajde, daj. Opa, opa. Palačinkarnica. Za centar, dobre. Strategija može da se primenjuje u slučaju da ne, da, eto, imate. Da znate, taj foto finiš uvek, rokajte. Ovo je upali. Ovo je kad mi se ovako desi. Samo uđeš, stisneš i čekaš ga da se on nekad namoli i kreće. Ne, ora će ovo. Devojka neka. Stoji u liftu koji ja ovo stajam, čekaš, šta kažeš, ne radi. Čekaš ga da se namoli, pa kako Bog da. Evo da plaćim krnice. Plaša sam i strategiju kad nemam džep u šorcu, gde ima ovu ključ da držim i kako mogu da ga brzo uzmem. Obrati pažnje sad. Neverovatna činjenica i priroda ovog posla je ta što, brate, iz dostave u dostavu. Uvijek nešto novo naučiš, uvijek neka nova situacija, neko novo poznanstvo, nešto. Neko novo iskustvo, prosto neverovatno je, neverovatno zanimljivo. Znači, ja nisam nekako voli te statičke poslove, monotone stajaće, ali brate, ovo mi je, vidi, kombajan. Zdravo, zdravo. A nemam pojma. Ćao, ćao, brate. Na uđe je prijena 15 minuta. Tako, šta si? Tako. Hvala, vidimo se. Amazing.
for those who... Znači, znate da se vratim vam gde sam bio. Uvek se izgubim ovde kad dođem. Dobio sam burger neki, jel? Čeka me dva zadatka, koliko ja dobro vidim. Jedna je dalje, jedna bliža. Hajde, probamo da rešimo ovo dva. Uf, ali mi je muka od toplote, evo. Ćao, Voltje. Hvala. Ovo je za vas. Prijatno želim. Ćao, ćao. Beskontaktna dostava. Samo se ostavi ispred vrata i to je to. Nema zvonjenja, kucanja, lupanja, beskontaktna. To se ispoštuje, ćao.
Moram da provajem još jednom da li je to to. Jes. Thank you.
sorry. Hvala. S obzirom ništa tu ne preostaje, 23.47, treba da idem do Meka i tamo da čekićam sat vremena za dve dostave i to je to, bolje ništa nego ništa. Sam kraj, do pola jedan radi Volt, tačnije. Volt aplikacija prima poručbine do pola jedan. Prijatno želim, čas. Bukvalno uvek kad su ove situacije koje kažem izvinite što ste čekali, nije do mene, a sad dečko otvori vrata sa osmehom, tako da nisam ni stigao, prosto vidim da, da razume, da je shvatio, tako da je to, je to. Ova saga je završena, hvala vam na gledanju. Gledamo se.